Novom Pazaru reke su se vratile u svoja korita. Evidentira se i sanira šteta. Naš Zoran Maksimović o tome je razgovarao sa rukovodiocem Odeljenja za vanredne situacije grada Novog Pazara Ismailom Dupljakom. Od juče je počelo saniranje posledica na široj teritoriji grada, jer je većina seoskih puteva, propusta i mostova koji vežu selo sa gradom oštećen ili je potpuno uništen. Mašine se nalaze od juče na više lokacija. Danas smo obišli neka mesta i mašine neumorno rade da bi eto koliko toliko popravile štetu koja je nastala i omogućila građanima ovog grada normalan život i prilaz svojim kućama. Kad govorimo o šteti, kakva je šteta nametana na Pazaru? Od danas su počele komisije da rade koje su pri gradskom štabu, dobili su nalog od gradskog veća za rad i one se nalaze na terenu, komisija za klizišta i komunalnu infrastrukturu puteve i komisija za građevinske objekte i privredne subjekte koji su prijavili štetu. Sutra ćemo konačno ili preko sutra znati kolika je šteta i gradsko veće bi trebalo narednoj sednici da usvoji izveštaj tih komisija. Posle toga ide ta izveštaj na gradski štab za vanredne situacije. U kontaktu smo sa resornim ministarstvom vlade Republike Srbije. Naravno da će gradski štab da dostavi konačan izveštaj resornim ministarstvima vlade i očekujemo i rečeno nam da će vlada da uputi pomoć. Kakva je situacija na terenu? Vi ste non stop sa svojim timom među ljudima. Šta oni kažu? Pa, da kažem, ljudi su iznenađeni i o velikom količinom vode koja je pala za kratko vreme. Mi smo brzo reagovali i jedan deo građana je savjesno odreagovao i spasio svoje domove. Verujte da i javna komunalna preduzeća i svi ostali su dali i uložili su maksimum truda na terenu, ali jednostavno kada se desi, čini mi se da je ovo prvi put da su sve tri reke nadošle u jedno vreme i počele da plave određena područja. Veoma je teško reagovati u takvim situacijama, ali opet se reagovalo i hvala Bogu izgradnjom, da kažem, rečnih korita, antierozivnih brana, sprečena je mnogo veća katastrofa koja je mogla da zadesi ovaj grad. Je li ovo pokazuje da će radovi koji tek slede na korićenju reka u Novom Pazaru još više doprineti tome da voda ne izlazi iz korita? Naravno da će doprineti, s obzirom da je grad Novi Pazar dobio donaciju od 7 miliona kredita i donaciju od 7 miliona evra za korićenje reke Trnavice u dužini preko 3 kilometra. Ostali deo se odnosi na reku Jošanicu i Rašku i samim tim će se mogućnost plavljenja domaćinstava i ostalih objekata i svega što se nalazi duž obala ovih triju reka biti zaštićeni i štete će biti znatno manje.